školskom modelu. I završit ću sa time da se profesor Đukić specijalizirao za fiksni kurs koji kritikuje. Dakle, mi imamo koji treba da se obori, kad oboriš fiksni kurs, ti imaš realan kurs, onda imaš realan uvid u BDP koji je naduvan. Mi imamo naduvan BDP, zato što sa fiksnim kursem jako je teško. To vrlo dobro zna gospodin Miladin Kovačević, koji je predsednik, on je direktor Statističkog zavoda Srbije. On to veoma zna, on je bio i predsednik Savezne izborne, Republičke izborne komisije i tako dalje, da ne idemo naklonjeni SNS-u, i on dosta frizira te podatke. Ali dakle, imaju elementi kako mi možemo da izađemo iz krize, apsolutno postoje, jasni su, mi smo sad imali tribinu, ovo je zadnja rečenica, govorili su general Kastratović, model Škobalj i ova, on je govorio kako je moguće uvesti vojni rok. Dakle, mi imamo međusobno nekoliko nespornih kategorija. Treba da se udružimo, moje skromno mišljenje, ja sam ovde rekao, bez ikakve sujete, mislim da gospodin Branimir Nestorović istorijskim okolnostima je prepoznat od širokih slojeva stanovništva kao ne samo lider tog trećeg puta, nego kao i budući državnik. To je moja jedna opcija. To naravno ne znači da ne postoje i drugi ljudi, ne znam, Novak Đoković, Kusturica, ako bi oni hteli, ali oni su daleko od toga. U ovim okolnostima, pošto je život kratak, mislim da bi bilo jako dobro formirati treći put, grupisati većinu ljudi, što znači oteti od SNS i SPS-a, jer su tu oni nerado, i na taj način pokušati, dok se ne preuzme vlast, uticati da se ne sprovedu najnegativniji potezi o kojima već možemo da vidimo od Kosova do makroekonomskog modela. Zemlja je prezadužena, naš dug je oko 44,5 milijardi evra, ali unutrašnji dug je oko 11, to je 56 i sa ovim ekspom 17, ja mislim da bismo mi ušli u jedan ciklus iz koga bi se teško izvukli. I zato nam je potrebno, dakle, taj treći put, jedna rečenica o Ukrajini, evo ova je ta knjiga, Rusija pobeđuje, to je sigurno. Jedna rečenica, ne trebam više, nema šansi da se u Francuskoj na izjavu Makrona 78% građana na anketi rekao da se ne slaže da se Francuska angažuje u Ukrajini. To je nemoguće u ovoj situaciji. Rusija će dobiti sukob, ona će naići na određene krize, na određene incidente od bombardovanja unutrašnjosti ruske teritorije i nekih privredno-civilnih elemenata do incidenata, možda će biti nuklearka uzdrmana u Zaporožju, ali epilog se vidi. Rusija dobija, Ukrajina će morati biti van NATO-a, ima samo jedan scenario, ako bi zapadne sile ušle u zapadnu Ukrajinu, onda bi došlo ne do rešenja Ukrajina van NATO-a, a jugoistok u Rusiji, već da jedan deo Ukrajine bude ka zapadu, a Rusija preuzima ostatak. Ali Rusija ne može da izgubi, što znači ne može Ukrajina da izađe nazov i povrati ove teritorije. Rusija uzima ove četiri oblasti i Krim i verovatno će morati Kijev da bude u nekom vakumu, dakle van NATO-a, mislim da je to najrealnije rešenje, a to znači povećavanje ruskog uticaja u regionu, uspon multipolarizma i šansa da ako mi podignemo glavu i budemo ozbiljniji nego do sada, a nije nam nikada bilo ovako, imali smo pritisak da naše potomstvo ima daleko bolju poziciju i budućnost nego što to izgleda iz ove percepcije.